Još jedan prelep dan u sportskoj hali Dragutin Tomašević, revija, rukometa ili već šta se događa ovaj put. Svaki godine je ista priča. O čemu se zapravo radi? Pa ovo je, da kažem, posle dve godine pauze nastavak jedne tradicije gde smo pre, mislim, ove osma po redu, znači pre 10 godina smo počeli sa revijom mini rukometa za učenike od 1. do 4. Razreda koji je u stalnom programu rada škole, tako da danas su sva deca od 1. do 4. da kažem i prepodnevna i popodnevna smena, svi sa svojim ekipama. Meni je drago što su tu ne samo deca koji učestvuju neposredno na terenu, već i ostali učenici koji nisu na samom terenu, ali su u funkciji navijača svojih odeljenja. Videli ste, ima brojnih transparenata i ono, kao i uvek i prethodnih godina, jedan prelep dan za ovu decu. Šta je cilj ovakvog okupljanja? Pa dobro, kažem, s jedne strane, pored svih ostalih sportova koji su zastupljeni, tu je znači i rukomet u vidu tog mini rukometa za tu malu decu, ali pre svega druženje. Mogli ste da vidite da ovde nema rezultata, da će sva deca na kraju ajde, da kažem skromno, dobiti medalju, diplomu, i prosto da ono što je i svrha nas profesora fizičkog vaspitanja, da što više deca uključimo u sportske aktivnosti. U ovom trenutku to je rukomet, u nekim drugim akcijama imamo i ostale sportove, tako da, kažem, neki zdrav način. I da kažem, parola ove revije mini rukometa jeste da se deca igraju rukometa, a ne da igraju rukometa. Na kraju ove godine, koliko možemo da kažemo da je upravo sport animirao, odnosno preokupirao decu, i da li to u stvari uspevate vi da uradite? Zaista nam je ovaj protekli period, da kažem, COVID-a dosta uticao da ove deca nismo imali toliko, kažem, prostor sam pa pratim sve ostale sportove, ali u principu osulo su svim sportovima i mislim da je sad pravi trenutak da se deca vrate, kažem, kroz ove neke ustaljene manifestacije koje se nisu držale u prethodnim godinama, tako da mnogo znači. Mislim, evo, ovo je predivan dan za ovu decu, velika radost kod njih, iako nema za nas takmičarskog značaja, za njih i tekako verovatno ima, i ko je koliko dao golova i ko je pobedio, to oni verovatno sami broje, ali kažem, i razvoj tog sportskog duha i sama rukomet kao kontakt igra izaziva velike emocije kod njih, što možemo da vidimo. I mislim da, kažem, kroz ovakve vidove aktivnosti nas profesora fizičkog zajedno sa učiteljima, ali i u starim odeljenjima, neophodno je ovo školi i trebamo češće, kažem, nadamo se da dolazi period boljeg vremena kada ćemo sve ove naše aktivnosti da vratimo, a da uvedemo i neke nove. Dobro je baviti se sportom u svakom slučaju, međutim, pošto je ovo ipak revija rukometa, da kažemo nešto o rukometnom klubu Sloga i koliko on uspeva upravo da decu privole sportu, da ih privuku na svoje tribine. Pa dobro, i sami znate da rukomet ima zaista tradiciju. Ovu reviju zajedno je pomognuta, da kažem, u saradnji sa muškim i ženskim rukometnim klubom Sloga. Zaista i u ženskom i u muškom klubu ima veliki broj dece, čak i ovde na terenu veliki broj dece koji treniraju rukomet i u ženskom i u muškom rukometnom klubu, i jeste ovo jedan vid, da kažem, i promocije ovog sporta. Ne kažem da kroz druge aktivnosti nemamo ni promociju drugih sportova, ali kažem, ovo zaista puno znači i sigurno će posle ove revije još neka deca da se priključe, što je po nama zaista super. Ne vezamo samo za rukomet, u ovom trenutku jeste to rukomet, ali kažem, što više deca u više sportova, mislim da na taj način u ovom gradu na pravi način u stvari promovišemo bilo koji sport. Ispred aktiva pedagoga fizičke kulture želimo pre svega svoji deci srećnu i uspešnu sledeću godinu i, kažem, nadamo se da će i ta masovnost u svim sportovima na teritoriji naše opštine da bude mnogo veća u sledećoj godini nego što to bilo prethodnih godina.